došli u 5 stvari koje radim kada mi je dosadno. Kad mi je dosadno, ja se dosađem. Druga stvar, vozim bicikl. Treća stvar je da pevam. La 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 la. Četvrta stvar, bijem ljudi. Peta stvar, radim ovaj klip. Ajde pogledamo. Pa ne možemo. Šta? Ne znam kako se gleda. Okej. Hi guys, ja sam Pocket Rick i ja ću samo, nisam Pocket Rick, ja sam sad u Point Show, ali ću ja se zove Pocket Rick i dalje. Predložite neki klip dole, samo na Facebooku, ili možete na YouTube ako nemate Facebook. Ja sam Pocket Rick i mi se vidimo, ovo je bilo nešto tako kratko i bye girls. Imam najbolju kameru na svetu.